Gost emisije Profesionalci je naš poznati reditelj Mihajlo Miša Vukobratović. Rođeni ste u Beogradu, odrasli ste na trgu Nikole Pašića, tada je bio trg Marksa i Engelsa. Rođen sam u Beogradu, ali kako bih rekao, inicijativa moje majke. Moji su tada živjeli na Rijeci. Moj otec je bio dopisnik iz zone B. Pela Đukela, Trst je naš i to, znaš tu priču. Ali ona nije htjela da se porodi tamo, nego je došla ovdje i me krstilo među vremenom, između ostalog. Te sam ja rođen u Beogradu, iako sam se odmah su me vratili na Rijeku tamo posle krštenja. I živio sam tamo jedno dve godine, onda smo došli u Beograd i prvo brzo smo se preselili na trg Nikole Pašića u zgradu Borbe, na šesti sprat. U stvari, to je zgrada Vremena, predratnog lista Vreme. I tu su bili stanovi za urednike i garsonjere za novinare. I puno ljudi tu uživalo, mislim puno, 5-6 urednika i 10 novinara. I ja sam odrastao u jednoj klimi novinarskoj prosto. Tu smo se... Kretao sam se po štampariji, po desku, po teleprinterskom odeljenju, ali najviše vremena sam provodio u Kekicu. Kekicu. Novica Đukić je bio urednik, a onda je došao i Duško Radović u Kekic. I pošto je bio onako malo, da kažem, u sivoj zoni političkoj tada, Novica ga smesti iza ulaznih vrata u redakciju ovako. Otvoriš vrata i ne vidiš Duška. On sjedi ovdje. Tek kad zatvoriš vrata vidiš da je tu Duško. Ali dobro. I naravno, tu u sali, sindikalnoj sali sa 212 mesta, je počeo da radi Atelje 212. I mi smo se tu šunjali, nas nekolicina, kroz neke katakombe i onda sa balkona gledali te prve predstave. Znači, od ranog detinjstva si imao veze sa medijima, sa pozorištem. Je li to možda uticalo na vas da upišete fakultet dramskih umetnosti? Pa verovatno, ja ne mogu to sad da kažem tako sa sigurnošću. Jeste, postojala nekakva namera i želja, mada sam ja prvi put pao na prijemnom, nisu me primili. Iz opet nekih razloga koji su krajnje lične prirode bili. Ali sam upisao naredne godine kod Radoša Novakovića, pokojnog Radoša profesora, i tamo sam završio. Odnosno, ja nisam htio da diplomiram sa papirima, tad nije bilo para, nije bilo ničega. Diplomski radovi su bili kako se ko snađe. Ja sam onda apsolvirao, otišao u vojsku, i onda sam čekao još jedno dve godine dok se nisam dočeo po prvog igranog filma i sa filmom diplomirao. Koje godine ste se vi zaposlili na televiziji? Pa nisam se ja nikada zaposlio na televiziji. Ne, mislim, koje godine ste prvi put radili za televiziju? Ja sam radio još dok sam bio na akademiji, tamo već 70-ih. Puno sam radio, školski program, zabavni program, ali praktično prva serija koju sam radio je bila Bolji život. Ta serija se smatra za najgledaniju, mnogi kažu i najbolju televizijsku seriju. Pa sad je to teško da ja to mogu da tvrdim. Da je bila izuzetno gledana, to je sasvim sigurno. To svi znaju. Prosto to je... Ali imamo na umu da se radi o teritoriji sa 22 miliona stanovnika u Jugoslaviji. Dakle, ona je bila podjednako gledana u Sloveniji, u Makedoniji, Hrvatskoj, Bosni, Crnoj Gori, Srbiji, dakle u celoj Jugoslaviji. I ja sam tu seriju počeo sa Aleksandrom Đorđevićem pokojnim. To je mnogo pokojnika će da bude pomenuto sada. Pokojnim Aleksandrom Đorđevićem, ali on je, pošto su bile jezive kritike, nekako je ta serija dočekana na nož. Očekivalo se, kako bih rekao, percepcija igrane serije tog tipa od 100 epizoda je bila potpuno, kako bih rekao, uopšte nije ni kritika, ni publika nisu shvatili šta se tu u stvari dešava. Da ti tu ne možeš
u svakoj epizodi imaš rešenje, da se prosto tu stvar, kako bih rekao, dramaturški širi, razvija se priče ka levo, desno, gore, dole itd. Ja se sjećam jedne prve sezone, da, jer sa Atom Đorđićem i kritike su bile odvratne, loše su bile kritike stvarno, i pokojni Aleksandar je pobegao, praktično. Pobegao, date, nije hteo da radi. Onda je došao također pokojni Andrija Đukić i on je radio godinu dana, pa i on otišao, ali ja sam ostao svih 100 epizoda. Tako je počela moja saradnja u stvari sa Sinišom Pavićem, sa kojim sam od tada pa do pre godinu dana sarađivao intenzivno. Jednu seriju nisam radio, zato što su 90-ih, znači posle Boljeg života, se ovde u ovoj zgradi iza nas, iza mene, desile velike promene, došao Milošević, krenula ta... E onda su podobni organi preuzeli sve i smatrali su da ja nisam adekvatan da to radim. I onda tu seriju nisam ja radio. Srećni ljudi. Ali radili ste, da ostanemo još na Boljem životu, radili ste i film Bolji život. Da, pa ne, film Bolji život pa i neki specijali. To je sve bilo u sklopu te velike priče o porodici Popadić. Jedna je, ja mislim, vrlo lepe urbane priče. Prosto priče koja je tretirala dnevne situacije u tadašnjoj Jugoslaviji, u tadašnjem Beogradu. Porodične odnose, društvene odnose, ekonomske odnose, preduzeće. Ali ovo je bila situacija na granici, pa da pogledamo insert. A šta vi imate? Ja imam sinuse, mislim za carinu. Nemam ništa. Pa što se onda toliko znojite? Zbog šubare. A što je ne skinete? Nije mećava. Pa ne mogu, zbog sinusa. A gde ste kupili? Šubaru? Da. Šubaru nisam kupio, ja šubaru imam, to je moja šubara. Dozvolite samo da vidim. Izvolite pogledati. Morat ćete sa mnom u kancelariju. Da li je moguć remake Boljeg života i da li bi on bio kvalitetan, da li bi privukao pažnju gledalaca? Ja mislim da nije. Recimo, jedna stvarno odlična serija, Pozorište u kući, je pokušan remake sa njom. Ja mislim da nije ni blizu uspešne premijere te serije. Prosto, okolnosti su se promenile, situacije su se promenile. Siniša je čovjek koji je jak refleks ima prema stvarnosti, prema okruženju. Vi ste nekde izjavili da je on najbolji analitičar života. Pa jeste. On je sjajan analitičar okolnosti života, društva u kome živimo. Vrlo blizu Nušiću, da kažem to tako, da pojednostavim stvari, da bi bilo jasnije publici. Strahovito dobro upija sve ono što se dešava oko njega i vešto to pretače u scene, u dijalog, u priču. A ti događaji, te priče, ti odnosi danas više ne vrede. Kao što nisu vredili ni u Pozorištu kući. To prosto tu vrstu odnosa mi više ne poznajemo, ne prepoznajemo mi to. Ovo je neko novo vreme. Drugo je vreme, drugačije društvo. Pa ja kad pomislim, ja sam star čovek, ja kad pomislim šta se u mom životu desilo, da sam ja Lajku i Gagarina i setao iz novine i lepio na zid, do danas, šta se sve desilo među vremenu? Kakve su tektonske promene nastale? Od kompjutera, letova u svemir, ja se sjećam televizora. Kad se televizija pojavila, pa čoveče, pa to je bila revolucija. Pa onda su oni neki, neki ne izvoriti,
neki ljudi koji su volali da kao gledaju u koloru, kupovali one folije sa tri boje. Plavo, žuto, crveno. Pa okrenu naopako, pa nebo bude zeleno. Pa nebo bude crveno. Da, mislim, hoću da kažem, prosto to je... A recimo, kada sam tamo negde, početkom 70-ih godina, na jednom sajmu tehnike u Ljubljani, prvi put čuo digitalno snimljen zvuk. Stavio slušalice, a to je Philips napravio, digitalno snimljen zvuk. A pre toga su one ploče, kasete, trakaši, gramofoni. Znači imaš jednu potpuno drugačiju percepciju muzike i za jedan put čuješ neku muziku koja je odakle nešto, sterilna, čista. Pripremajući se za ovu emisiju, ja sam nešto čitao, koliko serija, koliko epizoda, možda nisam dobro izračunao, ali sigurno od 1500 do 2000 epizoda, kad se sve sabere. Da, da, kad se sve sabere, sigurno, ba i više. Ne znam sad ove nove serije koje radite na drugim televizijama. Ma i više, ma i više. Ali preko 2000 epizoda. Pa da, preko 2000 epizoda. Da, radili ste porodično, blago, stižu dobro. Da, da, pa suština, da sam ja praktično od boljeg života, pa evo, skoro 40 godina, sarađivao sa Sinišom Pavićem i moram da kažem se još jednim čovekom vrlo intenzivno, a to je Predrag Perišić. Sa njim sam radio i dva igrana filma i seriju Policajca Petlovog brda. Dakle, vrlo ovako i puno u njegove redakcije ovde zabavnog programa. Dakle, to su neka dva autora s kojima sam ja u suštini najviše radio. Naravno, rekli ste da je nemoguće, u stvari ne, nemoguće, nego da to ne bi bilo uspešno da se uradi remake Boljeg života, a pogotovo Bele lađe. Ja ne mogu sad... A ne, to je greška. Ali ja ne mogu, ja kao gledalac... To je greška. Ali ja ne mogu kao gledalac da zamislim... Ne, ne, naravno, ne može bez Lanete to. Da. Slažem se, ali kada je tema u pitanju, kada je sadržina u pitanju, može. Znaš kako da se lepo uradi? Dobro, to su problemi koji su... Da, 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 da. Pa ne, pa ne, ne... Nije nemoguće uraditi remake serije od pre 50 godina sa istim glumcima. Da, da. Onda to nije remake, onda je to neki skok unazad. Ali ako bi se radio remake, to bi praktično podrazumevalo sadržinski remake, teme, tematski remake, odnosa, likova, karaktera i dramske zapleta. E, to je u stvari remake. Tako da, remake Bele lađe, ja mislim da bi mogao da se uradi vrlo, vrlo, vrlo interesantan. Nažalost, gospodine Šojiću, koalicija je velika, tako da je potražnja daleko veća od ponude. Ministarstva su skoro razgrabljena. Već? Da, ostala je jedino kultura. A to neće? Neće, Šojiću. Koga god pita, pravi se kao da nije čuo. Traže financije, diplomatiju, policiju, vojsku, trgovinu. A za kulturu se ne pate? Ne, prave se kao da su gluvi, kao da ih ništa nisam pitao. Da, kao da sam im ponudio da progutaju živu lignju. I odmah počeo da pričaju o nečem drugom. Da li je to moguće? Da. Pa vas pitam, Šojiću, šta vi mislite? Gospodine Majstoriću, mislim da je to njegovo ponašanje beganje od stvarnost i od obaveza. Pita vas, hoćete li vi da se prihvatite ovog resora? Vrlo sam negativno iznenađen s to njegovo ponašanje. Šojiću, to je jedino što mogu da vam ponudim, pa vas pitam šta vi mislite. S takvu elitu, Majstoriću, nećemo daleko da doguramo. Neće ni ovaj. Samo se za pendrek i za pare fađaju. A možda je tako i bolje. I takvi ljudi treba da vode zemlju. Bela lađa se emitovala, ako se ne varamo, od 2006. do 2012. godine, ili tako? Tako, otprilike. Ili 2005. Moguće 2006. Nemo, da.
Koliko je to epizoda? To je svake nedelje? Pa nije to, pazi, te serije, Sinišine serije, one su sve zajedno uvijek imale između 60 i 100 epizoda. Neka, uglavnom ih su po 60-70 epizoda imale. Nisu bile one dnevne epizode, jedan put nedeljno, pa onda u sezoni, pa je to recimo 20 ili 24 epizode godišnje. Pa onda puta sa 3-4 godine ili čak i 16 epizoda, zavisi. Kako kad? To druga vremena bila skroz, nije bilo više. Mada ja se sećam, tadašnji urednik zabavno sportskog programa, Vojkan Milenković, on je u stvari Bolji život pokrivao na početku i Mališa Marinković bio direktan urednik, ali je pokrivao programski. I sad ode on na neki sajam u Japanu i kaže, priđe mu tamo neki iz Koreje. Koliko vi imate ovoga, Boljeg života? Boj kaže da je 100 komada. A u malo. I kažem, čekaj bre čovječe, ma kaže, oni to puste u tri, pazi, u Koreji su zamislili da puste, mislim, zamislili bi, ali ne, stoje im je malo, to je ništa, treba im bar 300 godin dana pokriju, da reše problem za godin dana. Između 4 i 5 ujutru, na primjer. Ali, australijska jedan kanal, kako se to zove, nije nacionalni, nego, ne znam kako to ima. Oni su kupili i emitovali su tamo Bolji život. Ali smo morali da uradimo i te ton, pa da oni nasinhronizuju da govore na engleskom. Da. A danas, za koliko dana prosečno se snimi jedna epizoda? Zavisi kako koja. Od ovih sitkoma, oni se snima otprilike jedna epizoda dnevno. Sitkoma, tipo 25-6 minuta. Jedna epizoda dnevno? A da, a da. Istina, u dve ekipe. U stvari, u jednoj ekipi, ajde da kažemo, kad bi jedna ekipa radila, snimala bi otprilike jednu epizodu dnevno. Kad bi to bilo moguće. Ali, sad imaš i ozbiljne serije, mislim, ozbiljne serije. Serije koje su mnogo zahtevnije produkciono, gde ne može da se radi više od, ne znam, 5, 6, 7, 8 minuta dnevno. To je onako neki standard za rad na dramskim serijama ili akcionim serijama, gde sad imaš neke scene koje duje, znači 7-8 minuta dnevno do 10 minuta uvr glave. Bili ste i glavni reditelj jednog zaista složenog televizijskog projekta, to je Sahrana premijera Đinđića. To je u televizijskom smislu veoma zahtevno. Bilo je 27 kamera, ako sam tačno našao podatak, 10 reportažnih kola. Sve to je tačno. Ne znam baš da je bilo 10 ili 7 reportaža, nije ni važno. Ali po punktovima smo sam rasporedio reportažna kola i pokrivali smo celu putanju od hrama Svetog Save do grobnog mesta u Aleji Velikana, o zaslužni građaj, ko se zove na groblju. Glavni problem je tu bio što je to iznenada se desilo i što je odluka bila da se sahrana obavi dva dana ili tri posle ubistva. Dakle, postoje čuvene legende o tome koliko je puta probana sahrana Josipa Broza, mislim. Pa na kraju se, ajde ne pričamo šta se sve desilo tu. Nema veze s televizijom, ali ima veze sa organizacijom celog poduhvata. Mi smo bili praktično prinuđeni da u neverovatno kratkom roku to sve organizujemo, da u neverovatno kratkom roku obezbedimo i da pokušamo da realizujemo na jedan, kažemo, civilizovan način. Naravno, tu je bilo puno nekih nejasnoća, nesuglasica, ali prosto je to bilo kao prenos fudbalske utakmice. Mislim, mi smo nikakvu probu nismo imali, ništa, nego kad sam ja postavio kamere
tu kamera, tamo kamera. I to išao sa ekipom 20 ljudi, pešice od hrama do groba. Tamo kamera. I sad, ja sam samo mogao da pretpostavim da će ta kamera moći da slika. A ne da vidim ja, pa da pomerim eventualno 10 metara. A je bilo neke nepredviđenih situacija? A bila je jedna, baš onako čudna situacija. Između ostalog, jedna kamera je bila u helikopteru. Ona nije bila povezana sa sistemom, ali je uredništvo tražilo da se snima ceo taj mimohod, odnosno tok događaja iz helikoptera, pa da se posle mi čak i radi, ja sam radio čak neku emisiju, nije ni važno sada, gdje smo uključivali te kadrove. I već uoči sahrane ovdje u produkciji dole kod Doma pionira, skupilo se nas jedno stotinak ili više, sa svako jedno drugom na glavi bili, da dogovorimo za sutra, da rasporedimo sve. Da svako dobije neki zadatak. I ja slučajno snimatelju koji je bio u helikopteru kaže, daj mi mobilni telefon, ne znam zašto. Da mi čovjek mobilni telefon, sedim ja ovdje u režiji, tu je bila glavna režija u Takovskoj, u Abardarevu je stvarno u Takovskoj. I javlja se Branko Kičić, kola reportažnih sa groba, sa grobnog mesta, kaže Mišo, helikopter je mnogo nisko, neće čuti govori. Oni da bi snimili to, oni se spustili na stotinak metara ili i manje možda. I zvuk ne postoji, samo se čuje helikopter. Ja se setim, imam taj telefon. Probam da ga dobijem iz režije, ne mogu da ga dobijem iz režije, jer ne, blokiran signal. Ja istrčim ovdje na prozor jedan i vidim ga iznad groblja. I sad rekao, daj da ga okrenem. Javi se čovjek. Neverovatno se javi čovjek. Čuje mobilni u helikopteru koji brunda. I ja kažem, bešte bre, dižite se gore, bešte, tato ne može da se... Sklone se on. Da nisimo te mobilni telefon, šta je bilo? Ja ne znam šta je bilo, verovatno, ne znam, ne bi se čuo niko na grobu što vi kao reditelj znate kako je sve teklo, kakvi su problemi bili, ali na ekranu je sve izgledalo da, u redu. Da, jeste. Pa to sve su radili iskusne kolege, ti koji su radili po reportažnim kolima, a moj zadatak je bio praktično da ih navodim i da ih miksujem. Kad ću preći s koje kamera, koju kameru i kad ću preći sa koje kola, koja reportažna kola. Prosto je to bio sad vrlo težak posao. Pogotovo što se sve dešavalo pod jednom tenzijom događaja. Evo da kažemo i to da ste 12 godina bili direktor pozorišta na Terazijama. Režirali ste i mjuzikle, ili tako? Jesam. Režirao sam ja i nešto malo dramskih predstava pre toga. Ali sam tu... Ma dobro, tu sam došao više iz želje da se okušam, da se oprobam u nečemu što je... Sam bio ubeđen da nedostaje Beogradu. U Beogradu ima ili bilo i tada, mislim, 12 dramskih pozorišta. Raznog tipa, raznog profila. Odnosno, ne 12 pozorišta, nego 12, da kažemo, scena. Ali nije bilo mjuzikla nigdje. Ja sam onda stvrdio da imate jedan kolač koji je pokrivan dramske predstave, tragedije, komedije, a jedini segment muzičko pozorište koji je u stvari možda i najpopularnije u svetu, po sadržini, po formi, istovremeno i jako kompleksno pozorište, kompleksne predstave, ne postoji. I onda sam se ja tvrdoglavo borio da se vratim muziklu ovdje i uspeo sam u tome.
profilisali smo pozorište u tom pravcu. Nije to baš odjedan put bilo, ali u nekoliko prvih godina smo još malo sa pretežnim radom na mjuziklima, da bi prešli isključivo na mjuzikle. I mislim da smo bili jako uspešni. Prvo po gledanosti, po posetama, poseti publike, a drugo što smo mi uspeli da vratimo ozbiljan karakter tom pozorištu. Ja se sećam dva puta, dok sam ja bio tamo, dva puta smo učestvovali na Sterinom pozorju. Mislim, prvog puta to je jedna legendarna predstava koju je režirao Kokan Mladenović, zove se Chicago, koja se igra već 20 godina skoro tamo, koja je veoma uspešna, međutim, i pozvali smo na Sterino pozorje, međutim, nećemo reći ime, nije ni važno, jedan čovjek koji inače radi u tom pozorištu dosta, je s indignacijom odbio da mjuziklu uvrsti uopšte razmatranje o nagradama. I to javno izgovorio na konferenciji za štampu. Ali pet godina posle toga, jedna druga predstava, Zona Zamfirova, je dobila 9 Sterinih nagrada. I na kraju moram da vas pitam, snimajući neke vaše kolege ranije za ovu emisiju, snimatelje Veselka Krčmara i druge, jedva sam, oni su ljudi koji rade iza kamere, jedva sam ih nagovorio da govore ispred kamere, a vi nemate taj problem. Pa nemam taj problem, zato što dosta sam puta ih govorio ispred kamere i dosta sam intervjua dao. Prosto moja pozicija i kao reditelj i kao direktora i na kraju krajeva, kad sam jedno vreme bio urednik ovdje na televiziji, je zahtevala taj odnos sa javnošću, dakle istupanje i spremnost da se odgovori na pitanja koje ti postavi novinar i konferencije štampu i ovako neki intervjui. Dakle, nije to, to je prirodna stvar. Prosto ljudi koji su iza kamere, oni su više, kažem, povučeni. E sada pozicija reditelja je malo drugačija. On jeste iza kamere ili iza kamera, ali sa druge strane ima i obavezu da neke stvari izađe ispred kamere i da kaže. Tako da je to za mene prirodna stvar prosto. Hvala vam na razgovor. Nema na čemu.